Za studentske domove u Srbiji konkurisalo je 128 kandidata. Za boravak u domu posebna pažnja se posvećuje uspehu studenata, ali je presudan prosek primanja u porodici. Odluka o tome ko će uspeti da tokom studija boravi u domu biće saopštena od 5. do 10. novembra. 186 brucoša iz Vranja i okoline predalo je zahteve za dobijanje studentskih kredita. Mogli su konkurisati samo brucoši koji su upisani na fakultete i u visoke škole primenjenih strukovnih studija, čiji su osnivači država ili lokalna samouprava. Jedan od uslova za dobijanje kredita je da spadaju u kategoriju studenata koji se finansiraju iz budžeta Republike. Pravo na ostvarivanje studentske stipendije imaju studenti čiji je godišnji prosek ocena iznad 8,5. Kandidat podnosi za studentske domove uverenje u dom gde se prijavljuje, tamo se obrađuje ostatak dokumentacije i oni određuju da li će biti kandidat primljen u dom ili ne. Što se tiče studentskih stipendija i kredita, mi takođe obrađujemo obrazac broj 4, šaljemo kandidatu, kandidat to podnosi u školi, odnosno na fakultetu gde pohađa. Fakultet od 1. do 5. novembra podnosi Ministarstvu za prosvete i nauke, gde oni formiraju svoju određenu komisiju i oni i vrše odabir i izabiranje kandidata koji ispunjavaju određene uslove po njihovim kategorijama, odnosno kategorizaciji ko može da prođe, ko ne. Inače, konkurs za studentske kredite, stipendije i domove završen je juče. Studenti koji budu ostvarili pravo na stipendiju i kredit dobijat će po 6.000 mesečno. Iskustva iz ranijih godina govore da manje od 1% kandidata koji konkurišu za jednu od tri kategorije ne ostvari pravo na njih.